Drage moje trkačice, dragi moji trkači, veliko, ogromno zadovoljstvo mi je što mogu da vam predstavim šta ćemo raditi u ovoj letnjoj školi trčanja. Ubacit ćemo pored naša 3 osnovna treninga trčanja koje svakako radimo, ubacit ćemo još 2 treninga snage. Znači, to će biti treninzi specifični, funkcionalni treninzi snage za trkače. Ideja svih tih treninga jeste da ojačamo naše mišiće, da stabilizujemo naše zglobove i da samo trčanje učinimo što lakšim i da preveniramo najveći deo povreda. To ćemo raditi gore na atletskom stadionu na Košutnjaku. Treninzi će biti ponedeljkom i sredom od 19 časova, trajaće nekih sat i po vremena i bit će jako zanimljivi i kompleksni. Nabavili smo, radit ćemo treninge koji se rade sa težinom sopstvenog tela, ali pored toga nabavili smo i neke rekvizite koji će nam pomoći da dođemo do tih trenažnih ciljeva. Neki od tih rekvizita su ove gume koje su jako zgodne za rađenje različitih vežbi, za aktivaciju različitih mišićnih grupa. Možda ćemo da radimo razne vežbice. Pripremite se. Pored toga imat ćemo i kettlebellove, sa njima ćemo moći da radimo zbiljnije na snazi, imat ćemo veći otpor, tako da ćemo raditi razne vežbe koje angažuju sve one grupe mišića koje su izuzetno bitne za trčanje. Tako da pripremite se za jedno vrelo leto i na kraju treninga koji ćemo raditi na opuštanju mišića, proći ćemo jedan kurs miofascijalnog opuštanja, radit ćemo sa rolerima, lopticama, opuštati telo i na taj način zaista trčanje podići na jedan viši nivo. Šta je sve tu cilj? Cilj jeste da sa jedne strane radimo na snazi, stabilizaciji zglobova, sa druge strane radimo na opuštanju samih mišića i stezanju i da podignemo jedan standard u trčanju, jer mislim da je sad već vreme da ovo nešto postane standard i da to postane jedan deo trkačke higijene. Zapravo, redovno servisiranje tela za trčanje kroz snagu, kroz opuštanje i da stvarno, kad već imamo sve te mogućnosti, imamo znanja, imamo iskustvo, hajde da na najbolji mogući način trčimo. Čekam vas!